Dračo. A sad smo došli do Dračo, jel? Sad sam i Dračo, sledeći put možda i Kurva. Jel? Sad smo došli do toga da sam Dračo, jel? Jeste. Ajde, kaži to još jednom. Ajde. Dračo Kao jedna. meni kažeš Dračo. Tebi kažem meni Dračo. kažeš Tebi Dračo. kažem Dračo. A je li te blam jadniče jedan? Jel tebe blam? Ti se seljačeš ovdje dereš se. A, ti si zrelija od mene. Ja zrelija od tebe, pa ja sam za tebe sunce, moje svijet izmislila. Svijet izmislila. Znači tu mi se nešto šepiš, ovako, onako, izvodiš nešto. Ko si ti, jade? Ko si ti da se meni tu brecaš? Ajde, breci mi se još jedan put. Ti od mene nećeš nikada živjeti ništa loše, kapiraš li? Mi potpuno normalno pričamo. Ne pričamo više uopšte. Ne, zašto? Seljanka. Zašto? Zašto, Luka? Maks od mene. O čemu ti pričaš? Maks se druže, Zašto dosadila si više. Zašto? Odjebi. Ne može, Odjebi, nemoj me gurat. Luka, o čemu ti pričaš? Nemoj me gurat. Luka, nemoj me gurat, Maks od mene. Mi se ponovo guramo, ja? Mi smo ponovo krenuli da se guramo. Maks od mene. Ne mogu to da slušam, pa stvarno ne mogu to da slušam. Evo sad dođi imaš, znači mogućnost scenu pravi pred ljudima, slobodno sad, ajde, slobodno. Neću da pravim scenu, Evo ti prolaze ljudi, sad se svađaj, samo nastavi, slobodno. Neću da se svađam. Ne, hoćeš. Ja ne znam zašto ljubomorišeš i histerišeš i zašto se ponašaš tako. Ne znam zašto se ponašaš tako, ne zanima me, samo ćemo... Lagano, niko, znači vi se, znači samo... A šta misliš da me briga za ljude? Šta misliš da me briga za ljude? Zašto praviš scenu na ulici? Zašto praviš scenu? Jesam li ti iskreno rekla s kim sam bila, gdje sam bila, ne znam šta ti se dešava. A šta? Navikla se ako praviš scenu, slobodno. Nećeš mi ti govoriti kako ću ja da se ponašam, nećeš mi ti govoriti, samo ćeš se smiriti ovdje. Smirit ćeš se ovdje. Seljanko jedna. Ostavi tu ruku, izgrepšite. Nemoj me čupat. Nemoj dođe se izderem, izdraču se ovdje pred svima. Ajde, neću da odjebem, evo što ćeš, evo neću, evo. Ajde, pa ajde udari me, smiješ i mene da udariš. Smiješ i mene da udariš, smiješ i mene da udariš, smiješ i mene, ajde smiješ i mene da udariš. Nesrećo jedna, gadna. Zbog čega? Vrati se, nemoj da mi okrećeš leđa, vrati mi se. Šta praviš, ovdje scenu pred ljudima, šta? A šta ljudi? Ne zanimaju me ljudi. Marice, Ne zanimaju me ljudi. Spušti tu ruku. Pušti me! Pušti me! Šta praviš? Pušti me! Šta? Udaraj me, ajde, udaraj me još. Makni se, a šta dižeš ruku na mene? Dižeš ruku na mene! Ko je digao ruku na tebe, bre? Sprdaš li se? Šta, ajde udari me, ajde, slobodno, znači imaš sad priliku, pukni mi, znači ovdje pred svima pravi haos. A što? 1000 puta ti ponavljam, ne zanima me niko me ovdje ne zanima, a što praviš scenu, onda ovdje, zato što me ti nerviraš, zato što... Onda ajde, deri se, histeriši, ajde, šta? Šta ti se sad nešto praviš, jel? Bravo. Glumac, bre, top. Ajde, udari me sad slobodno, ajde. Neću te udarim. Smorila si, znaječ. Ja tebe smorila. Ti smorila. Ne granaj ti rukama. Ajde. Ne granaj ti rukama. Normalno da ćeš doći, normalno ćeš doći, ne ćeš da dođeš, da ti je bitnije društvo i... Što samo lagano? Moga sam. Što samo lagano? Moga sam. Luka, molim te, samo smiri se. Ne smare, brate, preklinjite, samo se smiri, preklinjite. Neću da se smirim, boli me kurac. Pa što ćeš da radimo? Mrš. Što ćeš da radimo? Mrš, brate, ne smare. Što ne smaraj, Luka? Ne smare. Luka. Ništa pričam. Što? Ništa pričam normalno. Ne. Što gleda? Svoga posla. Pričam. Svoga posla. Ne diram, molim vas, Luka, samo, izvinite. Što urlate ovdje? Ne urlamo, pričamo normalno. Pričate normalno, pa ne s ulice ste magari. Pa dobro, ne morate se... Dobro, Luka, mak se od čovjeka, Prolazite svoga posla. Samo smo pričali normalno. Zbog mene kako od tebe da ne postanem agresivan? Kako? Šta Mari? Šta? Udariš? Šta? Oli! Sve u redu, znači, sve u redu, sve okej. A vidiš li ovo što si napravio? Zapamtit ćeš ovo. A ne zanima me, pa još jedan put mi ti priđi. Priđi mi, samo mi još jedan put priđi, kraj će da bude. Ponašaš se kući tako, hoćeš da digne ruku na tebe, jeli? Šta? Bijaš i majku i sestru i njih. Batalić, zato napolić. Sve u redu, ništa ne radimo. Kao prolaznik, sad ću ti poručiti.
Ti ne odgovori, zrak čujetnost. Dani! Luka, maksa njega, više prije! Ne! Luka, molite bez majke! Luka, molite! Ne glinjajte me! Luka! Damir, ostavi ga više! Ostavi ga! Damir, ostavi ga! Makse! Ne! Luka, molim te, bez majka sa kurva, molim te! Vrat se nazad! Molim te, niti se više nikad, kraj! Evo, bez svega dešava! Zbog tebe sve dešava. Zašto se seljačiš? Se dešava. Zašto se seljačiš? Zašto se... Luka, maksa mene! Maksa mene! Ajde još jedan put uradi! Maksa mene! Ajde.